je mala, slatka plava, svi je zovu celu noć, oko nas je fama. Epo, dragi moji, zvanično se vraća na moj kanal, kontent koji ste toliko dugo želeli da gledate. Međutim, ovoga puta ne vraća se iz zabave, kao što sam pre snimala i kao što ste pre voljeli da gledate moje paranormalne iskustva, već zato što se pre mjesec i po dana dogodilo nešto čega ni sama nisam bila svesna šta se zapravo krije iza svega toga. Oni koji su došli sa TikToka već su donekle upućeni u to šta se dogodilo. Ubacit ću vam sada taj TikTok čisto da vidite o čemu se radi. Story time. Išla sam kolima na fakultet i pošto tamo baš i nema gde da se parkira u centru grada, ja sam uparkirala ispred vrata od jedne žene. To su bila vrata, nije čak bila ni kapija ono pa da joj treba stvarno da neko uđe, već obično ono kratka ona kapija odakle izlaze ljudi i ona je sasvim komotno mogla tu da izađe. Međutim, ona je već razradila taktiku, kad god joj se neko tu parkira, ona je već smislila šta će da uradi. Ja sam bukvalno na kratko izašla, na samo 2 sata sam izašla da završim 2 ispita i to je to, pičem. Ali, kad sam izašla, imala sam šta i da vidim. Ne znam šta je ovo, kao da mi neko namerno isprskao. Bože me sačuvaj. Ona je meni poslala vosak po šofer šajbi. Halo! I to, ja ne znam kako je uspjela ovako da ga pospe, kao da ga je sprejem naprskala, što je nemoguće. Po haubi mi je i dan danas taj vosak. Dakle, bezazlena situacija, svako kome se to desi bi isto pomislio kao i ja, kao što sam ja i pomislila, da je neka baba posula vosak po mojim kolima, zato što sam se nepropisno parkirala. Međutim, ono što sam mogla da primetim narednih mjesec i po dana kada sam išla na fakultet, jeste da su se često različiti automobili parkirali na isto to mjesto i apsolutno im se ništa nije dogodilo. Meni je to bilo čudno jer sam ja bila ubeđena da ta baba svima verovatno posipa taj vosak po kolima. Onda mi je bilo zanimljivo da svaki put kad odem na fakultet proverim da li je nekim kolima koje se tu parkiraju uprskala taj vosak, jel te? I naravno, to se nije dešavalo. Nijedan automobil nakon mog nije bio poliven voskom. Tu mi je već bilo nešto sumnjivo, ali sam bila u fazonu, pa dobro, možda nisam vidjela u pravom momentu, možda im posle polije, možda polije nekom drugom automobilu. Uglavnom, ja sam sve to stavljala po strani, nije mi toliko bila bitna situacija, bukvalno sam bila u fazonu kao, pa dobro, šta desilo se. Međutim, u proteklih mjesec dana, pored toga, dešavale su mi se još neke čudnije stvari, koje su me nakon mjesec dana, sada, kada premotam film, dovele u razmišljanje o čitavoj toj situaciji. Prije svega, taj vosak koji je tako bio poliven po kolima je apsolutno preteško politi na taj način. Znači, ubacit ću vam još jednom snimak ovdje da možete da vidite kako je poliven taj vosak bio. Ja ne znam koja sprava može tako brzo da istopi vosak, a u isto vrijeme da ga naprska tako ravnomerno, kao da je sprejem naprskan. Apsolutno je nemoguće, jednostavno se ne poklapa. Vi dok biste recimo istopili vosak, sipali ga u nešto za prskanje i krenuli da prskate, on bi se već stvrdnuo u toj bočici. Po tome mogu da vidim da nije neka naivna bakica to prosipala, već da je neko ko se ozbiljno razume u te stvari. Druga stvar koju sam primetila od kada mi se to dogodilo jeste da su mi mnoge stvari u životu krenule nekako nizbrdo. I znate ono kada vam nešto krene loše i pomislite, ja, da li je moguće da se meni ovo dešava, kako je moguće, kao da je neko bacio crnu magiju na mene. Ja sam onda više puta došla u tu situaciju da ja tako nešto pomislim i osvrnem se i kažem sebi, čekaj, pa šta ako stvarno jeste neko bacio crnu magiju na mene? Ali naravno nisam htjela da razmišljam u tom smeru zato što sam ja neko ko stvarno ne želi da veruje u takve stvari. Ok, volim iz šale da gledam horror filmove, da gledam ta paranormalna iskustva, o tim stvarima da razmišljam, ali ta bacanja crne magije i te gluposti, ja nikada u to nisam verovala, pogotovo ako verujem u Boga, a verujem, mislim da ne može apsolutno ništa da mi naškodi. I da ne može tek tako neko da baci crnu magiju na mene. Doduše, ja još uvijek nisam sigurna da je meni tu neko bacio crnu magiju, ali sada ću vam reći neke stvari zbog kojih sam počela zaista da sumnjam u to. Jedna od stvari koje sam primetila u posljednje vreme kada se vozim kolima jeste da često osjetim neko prisustvo na sedištu iza sebe. Ok, ovo vama možda vam zvuči glupo, realno i zvuči glupo, ali mnogo puta mi se zadesi da krajičkom oka ovako pogledam u retrovizor i kao da vidim neku senku da sedi iza mene, ali naravno u momentima kada vozim
ja sebi ne dozvoljavam da ja uopšte mislim u tom smeru. Jer zamislite, ja pomislim kao, neko je iza mene, ko je iza mene, i napravim udes, brate, skrenem i slupam se negde. Tako da svaki put kada osetim tako neku energiju, kao da je neko iza mene, kao da je nešto tu u retrovizoru, ja naravno odmah skrenem misli, pojačam muziku i u fazonu sam, Ana, ne tripuj se, nemoj da praviš glupost, možda se slupaš, bukvalno samo zato što si se uplašila. Tako da ja sam to potiskivala po strani i nije mi bilo jasno zašto u posljednje vreme tako imam te neke čudne osjećaje, međutim, sada kada premotam film i kada se setim tog voska, pogotovo što mi je po haubi još uvek taj vosak, znači sa šofer šajbne sam skinula, jer je staklo i onda sam mogla alkoholom da istrljam. Međutim, sa haube još uvijek nisam skinula. Ja se ne razumem u crne magije. Ne znam apsolutno ništa o tome. Počela sam malo da istražujem i da se raspitujem jer sam se, jel te, uplašila. Tako da posljednji put kada sam bila u crkvi, pošto poznajem neke ljude tamo, ja sam prišla i raspitala se, tačnije pokušala da se raspitam. Ljudi koji se bave teologijom i sličnim stvarima, njih te stvari ne interesuju i to je potpuno suprotna strana od Boga i ne treba da se interesuju i ne treba ni ja da se interesujem. Međutim, kada mi se tako nešto desi, ne mogu da ostanem ravnodušna. Ja sam pitala tu ženu i ona meni rekla, ne znam dete ništa o tome, ali nek ti je Bog u pomoći i nemoj da veruješ u takve stvari. Ja naravno stojim iza toga i želim da ne verujem u to, ali s druge strane mi je jako sumnjivo i naravno kao i svako drugi želim da istražim, jer ko zna šta je tu, može sve da bude i da se krije iza toga. Tako da očekujte sljedeći video, razotkrivanje, šta se tu dešava, šta se krije iza toga. Pokušat ću da otkrijem ko je to uradio, sa svojim društvom ću da se organizujem i pokušat ćemo to da otkrijemo, da vidimo šta se tu dešava, šta se krije iza toga, a vi možete da me zapratite i da komentarišete ukoliko vi znate nešto više o tome i o tim crnim magijama, tako da ćemo u narednom videu to komentarisati, istraživati i pokušati da otkrijemo ko je to uradio, čak ću ići na lice mesta, snimaćemo sve, razotkrićemo šta se tu dešava, a vi zapratite moj kanal kako biste bili upućeni i kako biste videli šta će to da se dogodi.